Očekujemo Dane te iz busa da izađe, vidimo da se ljulja u busu. Šta se tu dešava, ne znamo. Ne, ide s ovim bre, s ovim njegovim. Ne znam, sad ćemo da ima. Dobro. Šta se tu dešava? I dalje čekamo. Izvešao je dan enoga. Da li mogu da približim kamere neku da uveličam? Uveličao sam do kraja. Uveličavam kameru, nije dobar snimak. Ne snimam, ne prođu. Pusti ih samo ne prođu. Pusti ih samo ne prođu. Ne mogu ih uopšte. Samo ih snimam. O, braćo! Gde ste, braćo? Kako je ovo snimanje, šta je ovo? Aaaa, kameni, bato! Snimili smo ga u autobusu, brate, i rekao, jedno ga dan. Kažem još, ne svojno je kao stvarno. Skoro da gubi. Ovo biće ga... Moramo da računa ga. Ej, ono vam tamo cijela familija. Koja je ta familija? Ne znam gde će ko da spava. Mile, Jose Mando i Grab. Znači, sve izbacimo napolje, jel? Kaži mi ti, kameni, koga najviše voliš na svetu? Dede, Jose. Ovo, taj je nebitan lik, jebate. Evo, pozdrav za Loš Mija, koji je pobegao. Radite sutra. Radimo, normalno. To znaju svi normalno. Svi znaju normalno. Kaži mi, kameni, da si ti ljuta manji. Jel bilo neke tvarke? Ne. O, dobro, ne, nekad se nešto desi, je. A jebi ga, brate, pa smo u tvarku ili nismo, jebi ga. Mi moramo da vas napustimo, evo 108-ica. Pozdrav, Dane. A, ma ne može pozdrav, daj pivo, jebi. Nemam, brate, nemam dinara više. Ni gde da kupim, čao. Ćao, veliki pozdrav sve fanove. Pratite Joe Daneta Mandića. Sve najbolje. Vidimo se u novim klipovima. Loš mi baš, čao.